Rukometašice Pirota ostvarile su u sredu u Prokuplju izuzetno važnu pobedu protiv Topličanina rezultatom 22-20. Imale su na momenti 7 golova prednosti. Na kraju su ušli u neizvesnu završnicu. Evo kako taj pad u igri objašnjava sve bolja Gergana Grozdanova, reprezentativka Bugarske koja igra za našu ekipu. Verovatno zašto to imamo... Verovatno smo se zbog visoke prednosti opustile u finišu i mislile da smo već pobedile. Počele smo da pravimo greške u napadu, da se ne vraćamo u odbranu, ali je najvažnije da to nije uticalo na našu pobedu. Posle teške povrede u tim se polako vraća sjajni golman Tamara Abramović. U Prokuplju najbolje na terenu bila je Dragana Zdravković, njena koleginica i konkurent za mesto u timu. Ja volim golmane koji imaju komunikaciju sa drugim golmanima. Ona i ja smo i pre utakmice komentarisale o šutevima, a bukvalno analizirale protivnika. Ona je tačno znala maltene svaki njihov korak u napred. I to je mnogo olakšalo i ja pozdravljam je ovom prilikom i stvarno svako je čast na toj utakmici. Sve što ekipa nije uspela u napadu ili je malo pogrešila u odbrani, ona je pokrila i stvarno svaka čast. Naši rukometašice sutra dočekuju Požarevac. Ako pobede poslednje plasiranu ekipu u Super B ligi, uhvatit će priključak sa ekipama iz gornjeg dela tabele. Grozdanova poziva navijače da im pomognu. Važno da imamo publika. Mnogo nam je važna podrška sa tribina. Ona nas podigne da odigramo bolje. U Pirotu ima mnogo ljubitelja rukometa. Pozivamo ih da dođu sutra i pomognu nam da pobedimo. Pružit ćemo svoj maksimum, igrati za njih, za trenera, za nas same. Utakmica 10. kola Super B lige, ženski rukometni klub Pirot Požarevac igra se u subotu u hali K od 17 sati. Snimak celog toka susreta na našem programu u nedelju od 15.30.